naravno, kad štediš pare, pa kad štediš pare, onda kupuješ nešto, kupuješ sladoled, kupuješ kolačiće, kupuješ svašta nešto. Štedim pare i kad se štede pare, tad se može ići malo na godišnji i možeš kupiti, na primjer, što ti treba ili neki odjeći. Pa onda tako se štede pare. Pa ja imam svoju puno kasu para. Imam dvije kase. I tako. Štednja je kad zaradiš puno para i možeš da kupiš puno stvari. Pa da možemo sebi nešto uzeti, kupiti sebi neku. Možemo kupiti, na primjer, hranu, voće, slatko i neku igračkicu. Štena je kad čuvamo, kad mama i tata odu na posao, plaće kartu, onda odemo kući. Sana čanika je masa i medo. Imam jedna novca, ali jasno da je 10. Štedim novac da skupljam pare, čuvam ih da nešto sebi kupim, igračko ili nešto. A nekad mi da čiko novac, a nekad nekome dajem malo novca i nekad odem u Makarsku i ona mi neko da puno para i ona sebi najde mi sestra sakrije i ona ja nije čuvam. Kad štediš pare,